Erwin Schrödinger, poznati naučnik, osmislio je jedan misaoni eksperiment. Kaže ovako, zamislimo jednu kutiju, u tu kutiju stavimo mačku i stavimo mehanizam koji ima 50% šanse da se aktivira i 50% šanse da se ne aktivira. A ako se aktivira, mehanizam razbija ampulu sa otrovom izazvanim radioaktivnošću i mačka umire. Mačku stavljamo u kutiju, zatvaramo je i nemamo nikakav kontakt s unutrašnjosti. Ne vidimo ništa, ne čujemo ništa i nemamo način da saznamo šta se zapravo unutra dešava. Dakle, iz perspektive posmatrača postavlja se samo jedno pitanje, je li mačka živa ili je mačka mrtva? I odgovor je istovremeno i živa i mrtva. Ovaj misaoni eksperiment zapravo želi da kaže, dok god se kutija ne otvori, mačka se nalazi u takozvanoj superpoziciji i oba ishoda, i da je živa i da je mrtva, su istovremeno stvarni. Ali čim otvorimo kutiju, samo je jedan ishod, ili je živa ili je mrtva. Eksperiment se ruši, i mi nismo samo posmatrači, već smo i učesnici tog eksperimenta.